U večerašnjoj epizodi Svadbe iz mog kraja gledat ćete. Prosto, posle 18 godina, za ne poverovati, ali na ulici smo se sreli i krenuli tamo gde smo stali pre mnogo godina. E sad ćemo da je vežemo u končić, da je ne ureknu, da je vežemo da ostane u kući. A moj dečko mi je rekao da ne moram baš da hvatam Biedermajer i da budem u prvim redovima. Naravno da sam bila i da ga nisam poslušala. Današnja nesvakidašnja priča vodi nas u okolinu Koceljeve, malog mesta u Mačvanskom okrugu i rodno mesto našeg mladoženje. U Valjevskom kraju, poznatom po dobrim i vrednim domaćinima, ljubav se rađa po drugi put. A mi smo opet na pravom mestu da još jednom zabeležimo očuvanje tradicije i naše lepe običaje. Počinje svadba iz moga kraja. Ja sam rođen tamo dole. Ja se zovem Dušica Ilić, dolazim iz Beograda. Poslastičar sam po zanimanju. Godine imam 40. Ja sam Goran Janković, dolazim iz Beograda. Rodan sam iz Družetića. Imam 48 godina. Po zanimanju sam vozač. Upoznali smo se slučajno u Beogradu, u jednom restoranu. Zajednički prijatelj nas je upoznao, bila je neka proslava, ne mogu baš da se sjetim, mislim da je bilo neko punoletstvo i na toj proslavi smo se pred mnogo godina upoznali. Da. Ljubav stara, srce para, ljubav stara, srce para. Posle dve godine smo se ovde ponovo preko zajedničkih prijatelja našli u ovoj ovde vinariji i tad kreće neka naša priča, lepa naša priča, koja je trajala pa možda godinu dana. Da. I onda je svako krenuo svojim putem. On se oženio, ja sam se udala, svako ima svoju porodicu. I prosto posle mnogo godina smo se ponovo sreli u Beograd, jer je on pre 2-3 godine došao da radi u Beograd. I prosto Beograd kao Beograd je malo mesto, eto ponovo da. Smo se sreli. Na Terazijama smo se sreli, čekali smo autobus. Ja sam čekala autobus i on je čekao autobus i eto. Prosto, posle 18 godina, za ne poverovati, ali na ulici smo se sreli, razmenili brojeve telefona i krenuli tamo gde smo stali pre mnogo godina. Pa privukla me njena dobrota, pažnja, imala nešto nekih, što kažem, imao sam neki osjećaj prema njoj da, što kaže, posebno nešto tako. Goran je prvenstveno dobar čovek. Radan, vredan, čovek sa kojim možete da pričate o svemu. Sudbonosni susret u centru Beograda za oboje je došao u pravo vreme. Bio sam u raku 7 godina, nakon svoga braka jednostavno nije funkcionisalo i pametnije bilo da prekinemo i da svaka krene svojim putem. Pa, moj životni put, znači ja sam bila dugo u braku, imam dva sina, imam sina od 20 godina, imam sina od 10 godina. Oni žive sa nama, imamo još jednog sina, nas dvoje, koji ima 6 meseci. Razvedeni smo i on i ja. Goran je još pre 20 godina znao da je Dušica ona prava. On je mene zaprosio kad sam imala 17 godina. Da. 18. Prvi put je on mene tad zaprosio i ja sam pristala i prosto... On je mene nešto naljutio i ja sam se uvredila, nešto mi je rekao i nisam htela da se javi više. I to je tako, prosto se završila tako veza. Posle toga je svako krenuo ja svojim putem, on se ženio, ja se udala i nismo se videli. Pa drugi put sam isto zaprosio u Beogradu. Izašli smo na večeru. Da, to je bilo u restoranu, zaprosio me, došao je sa velikim buketom cveća. Ja sam nešto žurila, išla na posao, meni molim te dođi ovaj do restorana.
Dobro, reko, vidjet ćemo se uveče. Ne, ne, sad samo hitno nešto da ti kažem. Ja kažem, pa dobro, reci mi preko telefona. Pa ne mogu ni za preko telefona, ali možeš da dođeš. Eto, tako me je zaprosio. Nisam očekivala, jesam se nadala i nisam očekivala. Jer prosto prvi put, da kažem, bio je odbijen, pa sad prosto nisam očekivala. Iznenadio me je prijatno. Ljubav je dobila drugu šansu i Dušica i Goran odlučili su da se venčaju po običajima Goranovog rodnog kraja. Kad smo pričali o nekoj budućnosti, kad smo još bili pre tih 18 godina zajedno, bilo je jako nekad budemo zajedno, pošto on me nije prosio, ali ja se nisam udala za njega, jel? A bilo je prosidbe. Tako dok smo pričali, on je rekao kad budemo nekad, ako budemo imali decu, to će biti ovde da pravimo krštenje, venčanje i sve ostalo. Eto tako, ispunjavamo ono što smo davno započeli, a nismo završili do kraja. Sutra izlazimo iz to je kod mene kući gore, pošto iz očeve, iz majčine kućine. Iz očeve kuće, da. I zbog tih običaja, svi što imaju ovde kod nas, zato smo se odlučili da to sve ovde... Jer to je jedna prava srpska tradicionalna porodica, pravi domaćin, domaćinska kuća sa velikim imanjem i pravom rečju domaćin. Ovaj kraj je specifičan po ljudima koji su radni ljudi, vredni, pošteni ljudi. Znači, baš se trude, što kaže, u nekim stvarima da... Vrlo su složni. Da, i složni. Tremu imam u smislu da li će biti sve kako treba. A kad dođem do restorana, onda će mi biti mnogo lakše. Pa ima uzbuđenja, ima malo, ali nadam se da ćemo to sve odraditi, što kaže, po običajima i kako dolikuje, što kaže. Dan uoči venčanja provodimo se sa našim mladencima na čuvenoj manifestaciji ovog kraja. Festivalu Zimnice u Koceljevi. Ovaj događaj okupio je mnoge lokalne proizvođače Tamnavskog kraja, sve se šareni od hiljada teglica pripremljenih rukama vrednih domaćica i na tradicionalan način. Sutra mi se ženi brat, Goran, sa Dušicom, pa ćemo da... Sutra nastavimo slavlje, udružit ću. Goran je dobar, vredan, radan, drago mi je dobio dete. U ovoj državi treba što više kolevki, što više dece. Pa za dobra je snajka, rodila nam dete, kao cijelo. Dušicu je Goranova porodica odmah zavolela, a ona i Goran će sutra zajedno izaći iz njegove porodične kuće. Zato smo se uputili u selo Družetić, da vidimo da li je sve spremno. Sad dekorišem tortu sinu za krštenje, znači za sutra dekorišem u tortu, završavam je. Ona je... čokoladna. Imamo čokoladnu, imamo voćnu, to je jedno malo iznenađenje, jer imamo i našu svadbenu koju ćete vidjeti sutra. Pa zato što nije završena, nije dekorisana, mlada se predomislila, neće takvu tortu. Ja sam inače pravila torte, jer sam i poslastičar, jel? Tako da ja sam mom detetu pravila tortu i nama ću da pravim jel tortu za venčanje. To bi bilo to. Nije uobičajeno, nije obično naruče tortu, ali ja sam prosto eto želela se bavim tim poslom da torte pravim ja za nas. Za sina malo manje veću tremu za svadbenu tortu, zato što stalno smo menjali neku dekoraciju, pa sa tom dekoracijom da bude propraćena i torta, međutim to sad nije ispalo onako kako sam ja zamislila. Tako da će to biti malo iznenađenje za sve ukućane i za goste kako će torta izgledati. Sin liči na Jankoviće. Kad se rodio, meni taj prvi utisak kad sam ga videla bio isti svekar. I eto, dala sam mu ime Zoran. Trebao je da se zove Ilija. Međutim, kad sam ja njega videla, ja sam shvatila da to nije ime za njega, nego da treba da se zove kao deda. Deda ga je jako dugo čekao, znači Goran ima 50 godina i mislim da zaslužuje da njegov naslednik, drugi, pošto je ime i od devera, nosi njegovo ime. Krštenje i venčanje, zašto je zajedno, tako je želeo svekar, pošto se naš sin zove, dobio ime po dedi. I želeo je krštenje, dok je još mali, da bude da ne čekamo godinu dana. I onda njegova, mi smo svakako želeli da se venčamo, ali eto, on je rekao, pa kad već se krsti unuk, onda bi mogli i vi u crkvi i u opštini da ozvaničite to. Eto, to je dedin bio predlog.
Torta nam je gotova, sad možemo da idemo. Pored Goranovih roditelja, u selo Družitić stigla je i Dušicina mama da pomogne ćerki pred veliki dan. Da nazdravimo još danas. Za sutrašnji dan. Da. Živi bili i zdravi mi bili. A ti sa kafom, jo. Ja moram, majko, da budem najpribranija za sutra. Šta nam je ostalo još da završimo večeras? Pa imamo gore samo da... Da postavimo stolove. Da postavimo stolove i da pripremimo još tako neki. Da se zapakuju pokloni, oni što imaju. I dekoracija da se odnese u... Restoran i torte. Je li to sve što nam ostalo? To je to. I jesi uzela onaj za devera? I jesam. Sve smo uzeli. Lepo, sve smo završili. Sutra se samo veselimo. Pa ima tu i njihovih želja roditelja. Ja pričam prvenstveno o moje majici, a ima i naše želje, moje Goranove. Tako kad sam nešto s majkom pričala, mi kaže pa sve sam doživjela od tebe, ali nisam te videla u venčanici. To je meni onako, ne znam da li se sećaš, to je meni onako ostalo, urezano. I ja nisam ni želela sad venčanicu, pošto jel imam 40 godine, ne ide, imamo i sine, ja imam troje dece, mislim, ali eto, žela sam majci da ispunim tu želju. Kad već pravimo svadbu, onda da je pravimo kako treba, s običajima i svima ostalim što ide. Pošto je to toliko važno, imamo dve venčanice, ne jednu. Prvo smo kupili, pa bila je onako, a onda smo videli još lepšu, pa smo sad, pa ići će u drugoj. Ta druga je bolja. Pa pošto je mama sama, možda je to i za mamu, jel? Znaj, kako dobro. Čuće se, jel? Čuće se, jel? Šta te pošetam? Nije. Dobro je. Prošlo sve. Oba dvoje su dobri. Pa do sad je dobar, nadam se da će ostati takav. A i ta rečanica do sad. Šalim se, mama jeste dobrica. Jeste. Deluje mi tiho i sve može kod njega i svašta zna što mene oduševljava i ja tako volim. I sve moje 5 minuta, sve što radi, pa to je kratko. I radi brzo, što je lepo. Čerka? Sušta se proto. Ona je dobra, ali je i živac. Tako da ne znam kako će mu biti s njom. On je miran, ja sam ovako malo... Znam da budem živac, kod mene to ide sve na brzinu i mora da je sad za sad. A on je prosto neko ko tu balansira. On balansira tu između i kad ja ne znam, sam nervozno, onda čuti, valjda vidi. Pa dobro, nemoj da brineš, pa bit će sve u redu i tako, mislim. Eto, tako funkcioniš. Tako i bude, pa sam. Tako i bude, na kraju on bude u pravo, ali prosto to sam ja. Dobra je po duši, to je bitno, tako da i voli ga, valjda će biti sve dobro. Pa imaju iluđenja i kako će sve to proći, tako malo smo napeti, ali smo i veseli. Radujemo se. Ja se nadam da će biti sve u redu, kako treba da. Spremni smo. Zdravlje. Ajde, sutra se lijepo prođe. Živjeli. Živjeli. Dan svadbenog veselja je tu. Na Goranovo porodično imanje polako pristižu gosti. Ukrašavaju se automobili i završavaju poslednje pripreme. A mi smo se raspitali kako žive meštani ovog kraja Srbije. Selo je prilično veliko, svojevremeno je imalo 1200 stanovnika. Sad vidim da je to broj spao na 600. Dobar je kraj, dobar je narod. Mogu reći da se lepo i živi, samo što nas umanjiva naroda. To nam je samo. Ode sve u grad, slabo godim se. Ima sigurno 15 momaka, nije oženjeno. U celom selu to je dovolj naša kolina. Malo nas je naroda ostalo u selu. Malo. Ne znam ja. Da su lenji, da ne traže da se žene. Ja mislim samo da je to, a devojaka je bilo i mogli svi da su žene, ali... Ja imam 3 čerke, imam 3 zeta, imam 7 unučadi, svi su, nijedno nije ovo. Pa da su žene, da stvaraju porod, da imaju sutre naslednika, da imaju decu, da se bore za decu. Kad smo Zoran i ja išli u školu, Goranov tata, naša škola seoska je imala 84 đaka, samo 2 učionice,
pa smo morali imati tri smene nekako da se to. Nažalost, danas vidim da je ove godine, jel tako, Zorane, zatvorena, nema nikoga. Možete zamisliti, od 84 do nule spala, nema nikoga. Navijamo za obnovu srpskog sela, a stiže i barjaktar. Moja uloga je da začuvam ovaj barjak. To je neki simbol, da kažem, veselja. I ovaj, da ga čuvam, da ga ne ukradu, kako je kod nas običaj, kaže se, da ga ukradu mladini, sa mladine strane prijatelji. Tako da će se ja truditi danas i onda moram da platim otkup. Tako da će se ja truditi danas da ga sačuvam. Dobro čuvaj barjak. Gosti pristižu, atmosfera uz dobru muziku se zagreva, a svatovi se kite tradicionalnim ruzmarinom. Za to vreme mlada je vešto sakrivena u kući. Dušice, kako si? Pa uzbuđeno i veselo. Nemam tremu, jedva čekam da krenemo, da krene sve to i da stignemo do restorana, konačno da počnemo se veselimo. Zajedno smo birali venčanicu, suprug i ja i pala je odluka baš na ovu. Složili smo se oko ove. Nije video kompletno ovako sve sa šminkom i svim ostalim, ali video venčanicu kako stoji. Prelepo izgledaš, Dušice. A jedan od gostiju pleni izgledom u pravoj srpskoj nošnji. Pa da saznamo zašto se nije odlučio za odelo. Zašto sam tako obučen? Pa ovo je Srbija, ljudi, a ovo je srpska nošnja. I onda ja imam ovu nošnju od 80. godine. Imam i prednost, da vam kažem. Evo sad razgovaram, svi su se ljudi pripremali za svadbu i kupuju odelo. Treba da kupe nešto, da se pomnoje. Ja im kažem, pa ljudi, meni to ne treba, ja kupim samo jedno. Razume se, i sve vreme nosim to jedno i svi mene slikaju. A vi potrošili pare. I ja ću ostaviti ovo delo moje onaj, svojim onaj, potomcima, sinovima, unucima i tako dalje. Znači, to su prednosti, to su ekonomski razlozi. Interesantno je bilo, recimo, studenti kad dođu iz Afrike i tako dalje, pošto sam ja profesor, oni čim je neka svečanost, oni svi dođu u svojoj narodnoj nošnji. A mi smo svi u građanskom odelu. I oni pitaju mene, kaže, profesore, pa vi nemate onaj narodnu nošnju. To je bilo 80. godina. I ja sam rekao, a neće više biti da nema jedan Šumadinac onaj na narodnu nošnju. Onda sam otišao i kupio i onda od tada ja na svadbe ne idem u Srbiju bez... Tako je, profesore. A stiže i naša domaćica Mirka. Dragi naši, evo mene ispred mladoženjine kuće. Ova svadba je specifična po tome što i mlade i mladoženja izlaze iz kuće mladoženjinih roditelja. Pa hajde da ih upoznamo. Dobar dan, domaćini i domaćice. Dobar dan. Mirka, drago mi je. Zdravo, zdravo. Mladoženja ste vi, pretpostavljam, je li tako? To je velika čast i zadovoljstvo da živite u Beogradu, a da date tu mogućnost da se baš u rodnom gradu venčate. Danas je i krštenje. To je onako jedan veliki i lep dan. Nastavnik nosi njegovo ime. Dedino ime, da. Dedino ime nosi. Pa deda, kakav je osjećaj kad znate da dobije unuk po vama ime? Ne mogu da popim. Lepa si mi kao princeza. Hvala, majko. I si uzbuđena? Pa malo. Malo, pozitivna trema. A i ja sam, ne brini. Pa vidim. Proći ćemo još ovaj dan i... Samo da stignemo, majko, do restorana. Lepoto moja. Želim ti svu sreću ovog sveta. Hvala, majko. Osećaj je bio, mislila sam da neće biti takav, ali sva sam se naježila, iako je drugi brak. Isto kao prosto...
neka osjećanja su se uzbudila u meni. Bila sam baš onako, sva sam se naježila. A gde nam je Mlada? Mlada ne izlazi još. Učina je. Mlada se vešto sakrila, je li tako? Da. I čeka taj trenutak da izađe. Da. Jeste već videli Mladu ili... Pa jesam. I? Dobro, drži. Jeste spremila? Jeste. Pa sad malo drugačije nego kao što je viđate svaki dan ili od... uvek lepa isto? Uvek je lepa, ali sad je naš posebno. Goga mi je zlatan. On mi je kao zlato. Dobar, vredan, sposoban. Nema ništa lošo da kažemo za njega. Kao dete bio je izuzetno miran, tih, vredan, radan. Voli da sasluša i ređe komentariše. Više voli da sluša nego da priča. Goran je mnogo dobar. Fin, dobar, pošten, iskren. Dobre familije, dobar otac, dobra majka. Sve, što kažu, sve najbolje. Dobar dan. Dobar ja dan. Sam čula da se ovde danas nalazi najlepša žena. Ja sam Mirka. Ja sam Dušica, drago mi je. Dobrodošli. Hvala. Dušica je već spremna. Jeste. Od kad? Od jutros. Je bilo sna uopšte? E pa nije. Nešto vrlo malo. Ova svadba je po svemu posebna. Jedna od stvari je i to da si vi poslastičar. Jesam, ja sam po profesiji poslastičar. I pa gde, kako ja vas ne znam ceo svoj život? E pa sad smo se upoznali, pa u budući ćemo se družimo. I ko je pravio svadbenu tortu? Verovatno ja. Neko drugi, jel? Je, pravila sam i ja i svadbenu i tortu za krštenje sam pravila ja. Pa kako ste stigli sve? Pa tako što nisam spavala, vrlo malo sam spavala. Je li bilo problema oko pravljenja te torte? Malo naše jeste, pošto eto, baš to, nisam znala šta ću i kako ću uvek neku ideju dobijem novu i tako. Pa sad je spremna. Pa sad ili će pred izlazak s torte da nama Mlada otrči u kuhinu, pa, ček da proverim, da dodam, pa, da oduzmem. I to će verovatno biti, da vidimo da li je sve u redu. Sigurno je sve u redu, Dušice. A sada je red da se barjaktar tradicionalno okiti. Običaj je da se na zastavu tri dara stave. Znači jabuka, peškir i ćebe. Nikak, ne jedan, dva, nego tri. Takav je običaj. Eto, mi smo sad to odradili. Jabuka, peškir, ćebe i to je to. Stigao je i dever. Na ovoj svadbi ženskog roda, koju sada Dušica ukrašava deverskim peškirom. Dever zatim Mladoj u nedra stavlja čen belog luka, da otera zle duhove. E sad ćemo da joj vežemo končić, da je ne ureknu i da ostane ovako lijepa. Da joj vežemo da ostane u kući. Nakon vezivanja crvenog konca, dever simbolično prosipa so po nogama Mlade. Po verovanju, so donosi napredak i blagostanje i štiti od loših namera. Običaj je takav i sve se to radi urok. Da je to čuva na današnji dan, od navodna zlih očiju i generalno da je čuva kroz dalji život sa Goranom. Evo još jednog neobičnog običaja. Mlada uzima prsten i kroz njega gleda mladoženju pre nego što izađe iz kuće. Imali smo običaj gledanje kroz mladenački prsten muža, jel, da ostane ceo život vaš, je značenje gledanje kroz prsten. Ja sam njega gledala. A sad od mene da li je video, ne znam. A ja njega jesam. Da Goranov tata na sred dvorišta zasađuje mlado drvo šljive za plodan i zdrav život mladenaca i cele porodice. Gde smo nekad bili?
Šljiva se zasađuje zato što šljiva plodonosna biljka i što kaže 90% ovdje ljudi živi od voćarstva i od šljive. A kad se šljiva zasadi, red je da se dobro izalije. Svi okupljeni, a i naša Mirka, sada kite mlado drvo novcem, koje simbolizuje prvi rod i dobar prinos. Jeste, dobro je rodila šljiva, posle smo je tresli, jel, pošto su bio novac na njoj. Znači, kiti se za neki novi početak, za novi početak svaki vam treba i malo parica. I naša mlada dušica sada izlazi iz kuće i pridružuje se svom Goranu i svatovima. Red je da se odigra mladino kolo oko zasađene šljive, koje označava da su mladenci spremni da krenu na venčanje. Današnje svadbe očekujemo da sve bude veselo, da se ispoštuju svi običaji. Iskreno očekujem dobru muziku, verovatno dosta i suza, ali stvarno, kažem, ovo smo godinama čekali i onda smo svi jako uzbuđeni. Svatovi sada iz sela Družetić kreću put kod Celjeve. Vesela kolona ovim živopisnim putem uz neizbežne sirene daje svima do znanja da je svadba u toku. A dušica iz kola obavlja još jedan zanimljiv običaj. Mlada baca na mostiću, ne znam, neki papir i šta je bilo, novčanice neke. Nismo to viđali do sada, ne znam i šta znači, ali raspitaćemo se pa ćemo vidjeti. Pre prvog mosta kad se kreće na venčanje, zastaje kolona i mlada baca belu maramicu i unutra neku određenu svotu novca, sitniš. Da bi sve bilo kako treba, da bi bilo bogatstvo, rodno, eto, to je kao značenje. Kao se plati praznike preko... U neki novi život, znači. Stigli smo u Koceljevu, u crkvu Svetog cara Konstantina i carice Jelene, podignutu početkom 19. veka. U ovom značajnom verskom objektu mačvanskog kraja naši dušice i Goran venčaće se pred Bogom i krstiti svog malog Zorana. Sa služiteljkom Božijom, dušicom, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha, venčava se služiteljka Božija Dušica sa služiteljem Božim Goranom u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Gospode Bože naš, slavom i čašću venčaj. Gospode Bože naš, slavom i čašću venčaj. Gospode Bože naš, slavom i čašću venčaj. Premudroc, smerno stojmo, čujmo sveto evanđelje. Svima. Venčanje je bilo lepo. Lepo, onako dostojanstveno. Baš je bilo lepo. To je čast kad te neko uzme za starog svata i ja mi se zahvaljujem na tome. Pomazuje se rab Boži Zoran
uljem radosti u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Tvoj sin duši tijela. Amin. Vostišan je vjeri. Amin. Ruce tvoje stvoriste mjesto zdastemlja. I ohoti, ježe hoti on postopan zapovede tvojih. Pa danas mi je najvažnije što mi se unuk krstio. To mi je ovako i bio jako dobar. Nije se čuo. A nama je bila čast da krštavamo Zorana i da venčavamo. I presladak, jer naravno svi ga volimo. Jer smo ga, da kažem, dugo svi čekali i mnogo smo se obradovali. Krešavaj se, rab Boži, Zoran, u ime Oca, amin, i Sina, amin, i Svjatago Duha, amin, je prisno i u vijeki vijekov, amin. Oblačaj se, rab Boži, Zoran, u rizu pravdi, u ime Oca i Sina i Svjatago Duha, nije prisno i u vijeki vijekov, amin. Ja sam na njega ponosan, pogotovo što nosi moje ime. Zoran je svo vrijeme s oduševljenjem gledao u popa i smeškom mu se, znači, pratio ga. Baš je onako pratio, kao da se njemu obraća, on se jeste njemu obraćao i on ga je slušao svo vrijeme, smeškao se i slušao ga. Dobar, bio nije še ja. Dobar, na koga je, na tatu, na mamu, praviš je ovako fini. Bravo, Zorane, mnogo si dobra beba. A sada da vidimo koja srećnica će uhvatiti Biedermajer. Hoćeo! A moj dečko mi je rekao da ne moram baš da hvatam Biedermajer i da budem u prvim redovima. Naravno da sam bila i da ga nisam poslušala. Bravo! Ja sam mu samo poslala sliku i napisala vidi, a on mi je samo napisao joj. Preko poruke se osjetilo da je tužno. Ali ja sam srećna. Već vidite ko se tu više pita. Ne brini, devere, dečko će da popusti. Već vidimo. Da se vratimo mi na današnju svadbu. Odmah nakon crkvenog, mladenci kreću na građansko venčanje, koje će se obaviti u zgradi opštine Koceljeva, odmah pored crkve. Goran i Dušica su totalno različiti, a opet su, da kažem, idealni jedno za drugo. Goran, da li dobro da stupaš u brak sa Dušicom? Da. Da li te niko nije natrao? Nije. Primorao? Nije. Dušice, da li ti dobro da stupaš sa Goranom u brak? Da. Da li te niko nije natrao? Nije. Primorao? Nije. Da li ste se dogovorili po pitanju prezimena? Jesmo. Da čujemo? Ja uzivam Janković. Drago mi je što je Snajka uzela prezime Janković. To se ovdje ovako puno gleda i poštuje. Došla je u familiju. Srećo, srećo, srećo moja, koliko te volim ja. Dušica je sada i zvanično deo porodice Janković. Iako je u Goranovom srcu već dugo godina. Dozvolite da vam povodom sklapanja braka u ime opštine Koceljeva i svoje lično ime prinesem najsrdačnije čestitke i želje da osnovite i što je još važnije, zadržite srećan brak. Nek je sa srećom i dugovečno. Hvala. Također. Čestitajte jedno drugom. Srećno, dragi mladenci. Naši dragi mladenci venčali su se u crkvi pred Bogom, a i u opštini. A sada idemo do mladoženjine kuće da vidimo čuvene srpske običaje. Vraćamo se u selo Družetić, gde nas očekuju običaji koji simbolizuju dobrodošlicu mlade u kuću i porodicu. Svadba u ovom kraju ne može da prođe bez bacanja Biedermajera, bez bacanja sita na kuću, bez unošenja mlade u kuću. Za početak da Dušica baci sito na krov.
Nadamo se da je vežbala. Iz prve, svaka čast. Veruje se kad se prospe voda da sve teče u životu kao voda, kao prosuta voda, da sve ide lako da teče kao voda. A sada Gorane prenesi svoju mladu preko praga, dok ona po tradiciji nosi hleb i vino. Pa mislim da treba sve to da se ispoštuje, ipak je to neka tradicija koja traje dugo godina i treba da se nastavlja. Sito se odmah zadržalo. Svaka čast na tome. Još malo mu je palo do sletja, ali je ostalo. Kako još malo? Ono je ostalo, to je najbitnije. Ostalo je, jeste. E se to vežbalo ili taj nije pokret se, ide? Nije se vežbalo, prosto to ide onako od ruke. Kako si se ti proveo u crkvi? A kaži mi, jel ćeš biti spreman za kolce jedno kad pređemo tamo u restoran, da sa mamom zaigraš? Spreman sam uvijek. Ti si rođen spreman, ja bih rekla. Ako brat bude kao ti, vi ćete biti super tim. Da. Svada će biti okej. Okay. Vidjet ćete i sami dole u restoranu. Biće ludo i veselo. Ništa manje i ne očekujemo od domaćina iz Mačvanskog okruga. Ovo malo, ali lepo slavlje, održat će se u omiljenom restoranu naših mladenaca. Skromno i domaćinski. A Dever je danas na oprezu i na specijalnom zadatku. Sedim sa mladine strane i čuvam nju cijeli dan tako danas, da je neko ne ukrade, kao što mi je zadatak da čuvam da mladi neko ne ukrade cipelu. U slučaju ako bi mladi neko ukrao cipelu, onda bih morala da otkupim sve do te cene koju potražuju. Ja mislim da su društva je super i da će biti jako lepo. Sad će baba malo ide i igra. Nego šta, majka, sad svi u kolo. A Dušicin srednji sin je ispunio obećanje dato Mirki i razigrano pleše sa ostalima. Dušica je danas presrećna, baš onako vidi se da zrači srećom. Pa lepa je svadba, lepa. Baš je, sviđa mi se, lepa atmosfera. To su sve naši prijatelji, naša rodbina. Lepo je. Dete, evo ovako, mešano, vidimo ko će biti gazda. Ajde, vi. A mašta si dobra? Evo ti pa. Ajde, Nije, moja veća. Imali smo običaj lomljena pogača i izgleda da sam ja gazda u kući. Je li moje parče bilo malčice veće? Znači ti gazda. Pa i to je da ti čestitam. Hvala, pa i tebi saučešće. Zet je Dobrica. Jako dobar čovek. Ja sam gazda od kuće, kod kuće, jest. Goran i Dušica su veoma veseli. Ono, mislim, atmosfera je okej. Okay. Da sad je super, traju običaj su ispoštovali tu pogaču, to sve. E, sad možemo da krenemo i dalje s veseljem. Ručini sa slavo, srce zadiralo. A Mirka je pronašla zanimljive sagovornike i izdvojila se s veselja da čuje još jednu nesvakidašnju priču. Otkud Dever žensko? Kako, jel to se i dalje kaže Dever? Nema ženski rod. Deveruša, mislim, svejedno je. Dever se bira sa
mladoženjene strane. Sad, da li je muško ili žensko, to mladoženja odlučuje. Da, da, a onda se to kaže dever, jel? Da. Pa da. Kaže da bira onako koga najviše voli. Sad. A, znači... Kako da ne? Ja sam, recimo, se oženio 94. godine, radio, slučajno sam šetao ulicom i upoznao sam ženu, radila ispred jednog butika i mi smo se upoznali taj dan, uveče smo izašli na piće i ja sam se oženio sutradan. Znači, i od tuda, lepotica i brat. Lepotica i brat, 30 godina, nepunih 30 godina živimo zajedno s jednom ženom, s jednim mužem, sladna familija, sladna porodica. I... Svaka čast. Jedan dan zabavljanja, jedan dan, a ne ono pet, šest, tri. To je sudbinski, na prvi pogled. Tako. Znači malo više da šetaš. Ako si još nisi udala, ti se malo više šeta i možda ćeš da najdeš na pravog. Da vam kažem stvar. Ja nikad moje ženi u životu nisam rekao da je volim. Nikad. Evo sad ću da kažem pred kamerama javno da je volim. Jel pošteno? Ja, svaka nikad. Vam. Ča, ovo pasi, je nikad. Za... Moja Biljana, volim te najviše na svetu. Znači, sad da ti kažem, nikad ti nisam rekao za 30 godina brak. Eto. Et, kakav sam, takav sam. Ali je volite Biljana. Ali da, bre, obožavam, ja je obožavam. Kakva divna izjava ljubavi i to pred našim kamerama. Svadba izgleda probude romantična osjećanja u svima. Veselje je fantastično. Sve je super. Ja. Mlada je vesela, mladoženje je vesela, gosti su veseli. Najveseliji deda. Abar Jaktar se drži svoje reči i dobro obavlja svoj zadatak čuvajući barjak. Lepo se provodimo. Ja sam se potrudio da sačuvam barjak i dalje. Još niko mi nije ukrao, tako da... Okej, okay. Zagovaraju me tu, trude se da me u neku priču malo da me... Ubaci. Da, da, tako da mi skrenu pažnju, ali... Ne dam se. Torta je kakva je bila sinoć, takva je ostala i danas. Ali sve proteklo u najboljem redu, pa i torta izgleda lepo, mogla je da izgleda još lepše. Bitno je da smo se mi lepo proveli. A torta nije onako kako sam očekivala, ali nisam našla sve što sam želela. Sama sve napred, da. Pa malte ne sve sama pravi. Dele sama sve da organizuje. Da, mi smo joj ovako pomagali. Dekoracija jeste neko prirodno bršljen i tako, pošto se uz dekoraciju generalno sa restoranom slaže. Ali nije to što sam ja želela, nisam mogla nađem cveće koje sam ja želela da nađem prirodno. Nešto ona nije zadovoljna sa mladalačkom, ja kažem da je super. Ne brini dušice. Iako dekoracija nije ispala kako si planirala, sigurni smo da će svi prisutni uživati u ukusu. Podeli prvo parče sa svojim Goranom, da bi vam život bio sladak, kao i poslastica koju si s ljubavlju napravila. Svi su gosti veseli, a Dušica gleda zaljubljenu. Baš smo prokomentarisili, ja i moja starija ćerka, kako je presrećna. I vidio je se na licu da je i zaljubljena i srećna i da je lepa. Od kad smo se upoznali, volim te, volim ja. Od kad smo se upoznali, srećan sam, srećan ja. Na kraju je to što je ispalo, sve je ispalo kako treba. Stigo smo i do restorana, ovde je uveliko veselje, svi se lepo provodimo, zabavljamo, veoma je veselo, malo pre je bila torta svadbena i bila je krštena torta za krštenje. Svi su gosti veseli. Najveseliji su mladenci, pa kumovi, a onda starojko, a onda rođaci, prijatelji, pa onda na kraju i ja sa svojih 75 leta i ovim mojim opančićima. Tako je, profesore. Veselje i igra ne znaju za godine. Pogotovo kada su u duhu naše srpske tradicije i istorije. Kao što vidite, niko nije igrao. Ja sam čuo dobru muziku
I onda sam počeo da igram. Normalno, ljudi su se odmah pridružili. Opet malo ponavljam, znači, taj socijalni karakter. Mi odmah žurimo da pomognemo jedni drugima, da to bude lepše, veličanstvenije, plemenitije i tako dalje, da bude ugodnije. Želela bi da se poštuju. Da se poštuju ceo život i da se vole, sve ostalo će lako. Još jednu bebče. Neka bude curica. Deca nikad nije mnogo. Deca nikad nije mnogo. Evo, Atmosfera i generalno svadba je živahna i vesela. Svi su na nogama, srećni i zadovoljni, što najbitnije. Sigurna sam da će veselje kod nas baš da potraje. Do 2-3 sigurno. E onda, malo teturamo svakako, razume se, posle dobre hranje i dobrog raspoloženja, dobrog pića. I onda sutra ćemo da, kako se tako ne sumiramo, to je ta socijalna komponenta, mi se družimo, pričamo, uživamo. Nismo nešto prebogati, a Bože moj, ali smo presrećni ljudi. Veselo u Valjevskom kraju kako i dolikuje. Našim mladencima želimo svu sreću ovoga sveta i da ljubav traje dugo. A mi se vidimo na nekom novom veselju. Živeli mladenci, budite nam srećni, zdravi i veseli, kao na ovaj veliki dan. Ja bi danas živeo kod zaza. Bravo za harmonikaše.